Dobro jutro, poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu. Danas sam došla da posetim Kalenić pijacu. U okviru javno-komunalnog preduzeća Gradske pijace održava se drugi po redu Vintage Fest. I hajde zajedno da vidimo kako on izgleda. Drugi Vintage Fest, naravno jedno smo ga čekali. Jelena, velika mi je čast što ste odvojili vreme za nas i za našu emisiju. Koliko su ljudi ovo čekali i da li ste vi zadovoljni sa samom organizacijom? Dobar dan, pozdrav svim gledaocima ovaj Agro TV-a. Hvala vama na izdvojenom vremenu i na dosadašnjoj saradnji i pomoći da informišemo naše sugrađane o ponudi na beogradskim pijacama, o njihovom značaju, a i o raznim drugim manifestacijama koje javno-komunalno preduzeće Gradske pijace organizuje, a kako bi oplemenilo prostore beogradskih pijaca. Ovo je drugi Vintage Fest, celodnevna je manifestacija od 8 do 16 časova, možemo da kažemo da je jesenji. Prethodni je izazvao veliko interesovanje naših sugrađana na ovom drugom Vintage Festu na platovu Kalenić pijace. Su izloženi razni, kao što ste i sami videli, zanimljivi komadi i nakita i garderobe, razni zanimljivi predmeti za kuću, znači predmeti kojima može da se ulepša dom. Što se odevnih predmeta tiče, neki predmeti kojima može da se upotpuni garderoba za one koji neguju neki jedinstven retro stil, za sve one koji su se zasitili unificiranih ili sličnih stvari. Tako da, kako su to i veliki kreatori govorili, da je moda prolazna, da je stil večan. Na neki način i održavanjem i ovog Vintage Festa čuvamo prošlost od zaborava i na ovaj način negujemo tradiciju, što je inače opredeljenje javno-komunalnog preduzeća Gradske pijace, pre svega kada je reč o omogućavanju snabdevanja. Osavremenjujemo pijačne usluge, podižemo ih na viši nivo, ali vodimo računa da očuvamo tradicionalni način prodaje. Da se vratimo sada konkretno na ovaj drugi Vintage Fest. Kao što možete da vidite, atmosfera je prijatna. Veoma često na beogradskim pijacama, pored bogate ponude svežih, visokokvalitetnih proizvoda, mogu da se čuju zvuci nekog instrumenta, da li klavijatura, violine, danas saksofona, jer se muzički izvođači odlučuju i da se publici predstave na beogradskim pijacama upravo zbog njihove posećenosti. Danas na Vintage Festu sa nama je saksofonista Renaldo Rodriguez Martinez i znači uživamo u zvuke saksofona, uživamo u džezu, a posetioci uživaju u raznim zanimljivim odevnim komadima, aksesoarima, pločama, da to ne zaboravim, tu su i ploče kao nezaobilazni i važni čuvari pređašnjih muzičkih epoha. I nešto što je jako bitno, što smo zaboravili da naglasimo, to je da svi držimo socijalnu distancu i naravno nosimo maske u slučaju kada kupujemo ili kada smo blizu drugih ljudi. A javno-komunalno preduzeće Gradske pijace je svih ovih meseci koji su za nama pokazalo je veoma visok stepen odgovornosti i prema potrošačima i prema našim zakupcima, prodavcima i možemo da kažemo da se posetioci beogradskih pijaca, prodavci ponašaju odgovorno. Apelovali smo svih ovih meseci pa i uoči održavanja ovog događaja. Apelovali smo i zamolili naše sugrađane, pozvali ih da su dobrodošli kao i uvek na beogradske pijace i konkretno na Kalenić na drugi Vintage Fest, ali uz molbu da vode računa, da održavaju tu neophodnu fizičku distancu i da pokažu odgovornosti prema sebi i prema drugima. Jelena, šta nas očekuje u narednom periodu? Narednog vikenda, 26. i 27. septembra, inače raznovrsna ponuda i bogata palilulske pijace, bit će još raznovrsnija jer će tokom ta dva dana na pijaci Palilula biti održan peti po redu Boom Market. Boom Market je inače nastao kao ideja grupe žena da svoje ručno rađene proizvode
nakit, torbe, igračke, heklane stvari, predmete ukrašene u dekupaž tehnici, prikažu što većem broju ljudi i na taj način, dakle, oni su takođe odabrali Palilulsku pijacu, svaki put je na Palilulskoj do sada, pa i ovoga puta, 26. i 27. septembra će biti održan Boom Market, zato što su beogradske pijace inače, pa i Palilulska posjećene. Na taj način ćemo i da obogatimo ponudu, a i da pokažemo društvenu odgovornost, da podržimo žensko preduzetništvo i žensku inicijativu, da podržimo te žene koje su odlučile da se na taj način samo zaposle. Ono što meni svi gledaoci pišu i govore, to je da im mnogo nedostaju manifestacije i naravno nešto što nas tek očekuje, a znamo da je sezona zimnice, to su zimski karavani. Tako je, zimski karavani su postali nezaobilazni. Beogradske pijace su inače deo, važan deo života svih naših sugrađana koji ih posećuju i koji se na njima snabdevaju. One su jedan sadržaj koji životu u gradu daje neki poseban kvalitet. Kako je stil života takav, tempo takav da nema previše vremena, kao što su to imale naše mame, bake, za ostavljanje zimnice, a kako je uprkos sve tržišnoj, oštrijoj tržišnoj konkurenciji, ipak beogradske pijace pokazuju, broj posetilaca dokazuje i svežinu proizvoda, dokazuje da domaći ajvar ima primat u odnosu na industrijski i tako dalje, tako da su i karavani zimnice nešto što ćemo organizovati tokom predstojeće jesenje i zimske sezone, kako bi i naši zakupci mogli da plasiraju svoje visokokvalitetne proizvode, a opet kako bi naši sugrađani na svojim trpezama mogli da imaju zimnicu, kvalitetnu, svežu i pre svega domaću, upravljenu po tradicionalnoj recepturi. Naravno, mi čekamo to i čekamo jedva da pravimo ajvar ovde direktno na Kalenić pijaci ili u bloku 44. I opet kažem uvek, gradske pijace su jedine te koje nam garantuju da proizvodi, sveži proizvodi od pravih poljoprivrednih proizvođača do naše trpeze stignu za manje od 24 sata. Tako je, tako je. To je takođe velika prednost kupovine i snabdevanja na beogradskim pijacama. Jedna od prednosti je mogućnost izbora. Vi možete na desetak tezgi i više da nađete konkretnu papriku, paradajz, bilo koji drugi proizvod i da odaberete kom prodavcu vi želite da poklonite poverenje. Druga stvar je svežina proizvoda, jer samo pijace mogu da ispune ono, da kažem, obećanje da 24 časa prođe od momenta kada neki proizvod od njive može da dođe do pijačne tezge, odnosno do naših trpeza. Ljubaznost prodavaca je takođe nešto što naše sugrađane opredeljuje, taj neki lični neformalni kontakt. Mnogi naši zakupci su decenijama na beogradskim pijacama, neki drugo, treće koleno i imaju svoje višegodišnje i više decenijske mušterije. Jelena, hvala što ste izdvojili vreme za nas i za našu emisiju. Mi ćemo sada obići Vintage Fest i pokazati u narednim minutima kako to izgleda. Dugo čekali. Koliko ste vi zadovoljni sa ovim festivalom i da li ste učestvovali i na prvom? Kao prvo, dobar dan, jesam učestvovala i na prvom i mogu vam reći da sam zadovoljna. Zadovoljna društvom, zadovoljna organizacijom. E sad još kad bi bili zadovoljni prodajom, bilo bi super, ali tek smo počeli pa ćemo videti šta će biti.
Do 16 časova vas mogu posjetiti ovde na platovu Kalenić pijace. Koja je razlika između Kalenića i Palilule i koja vam se pijaca više sviđa? Meni kao meni se više sviđa ova pijaca zato što je otvorenog tipa, a Palilulska je onako malo više svedena. Eto, znači meni kao meni se sviđa više Palilula. Ova. Kalenić pijaca. Šta nam sve lepo nudite? Već smo navikli na vaše lepe ručne radove i to je ono što je jako bitno, da očuvamo tu tradiciju i ručni rad treba da se vrednuje više nego fabrička proizvodnja. Pa jeste, kao što znate, ja pravim sa ljuskama od jaja, flaše i tegle i sada sam napravila neke nove vesele. Evo, ovakvu na primer. To obično znaju svi da moje flaše imaju svaka svoju priču, da mogu da se peru, da se u flašu od rakije stavi sok, pa da se eto tako neko nasmeje. Isto tako i za tegle nove imam, za slatkiše, malo šaljive i šarene. Znači, prase koji jede tortu. Za sve žene koje su se ubojile sada. Muškarci da im kupe, ali da im mi ne ostanemo dužne, evo i za njih jedna tegla. Imamo u suštini, to su sve životinje, imamo kučiće, žabice, imaju žirafice. I kako se prodaje? Da li ste vi zadovoljni sa prodajom i kako ljudi reaguju kada vide prvi put ove flaše? Pa znate kako, svi se oduševe. Svi se stvarno oduševe, pošto im je neobično što su ljuske od jaja u pitanju. Prodaja, kažem vam, kako kad, na Palilulskoj pijaci nije bilo loše, sad ćemo ovde videti šta ćemo uraditi. S tim što nam se javljaju, čak i posle vaše emisije su mi se javili neki ljudi koji su hteli da im napravim neke njima zanimljive flaše, tako da meni to znači kao promocija mene i mojih rukotvorina. Ono što bih ja zapazila ovde na pijaci i nekako skrenula pažnju svim gledaocima, to je da kada dolaze da posećuju ovakve manifestacije, obavezno drže socijalnu distancu i obavezno nošenje maski. Naravno, mi držimo socijalnu distancu. Ali imamo maske. Naravno, imamo maske i ja u skladu sa svojim ovim proizvodima imam jednu veselu masku sa ovcom. Evo, da vidite. Prelepa maska, da li i vi isto poručujete da držimo socijalnu distancu i da li poručujete ljudima da dolaze na gradske pijace, ne samo ovde na Vintage Festival, nego na sve gradske pijace, zato što znamo da je pijaca mesto dobre kupovine, ali mesto i dobrog susreta? Naravno, kako da ne, ja sam neko ko voli pijace i skoro sve beogradske pijace sam obišla. I inače, nevezano za festivali i nevezano za prodaju ovih naših rukotvorina, tako da ja ne znam stvarno ko ne voli pijace, pogotovo sad kad su nam tako lepe pijace i sve više i više njih se sređuje. Koja vam je omiljena gradska pijaca? Moja omiljena gradska pijaca je pijaca na Banovom brdu i pijaca, imam dve, i pijaca na Senjaku i... Koliko znam, sad će Senjačka pijaca da se renovira, što je opet veliki plus za pijace inače, tako da će nam ove godine i dogodine biti sve pijace lepe. I mi sa njima, naravno, da ih ulepšamo. Vama hvala što ste ponovo izdvojili vreme za nas i za našu emisiju. Želimo vam srećan rad danas i lepu prodaju. Hvala puno, hvala i obiđite nas opet. Po redu Vintage Festival, dobar dan, moje poštovanje, da li je ovo vaš prvi fest ili ste učestvovali na još nekim manifestacijama koje su održavale gradske pijace? Dobar dan, nije prvi, bio je prošli, ja mislim u junu, u junu tad smo bili i ovo je sad ponovljeno, hvala Bogu, ovako posle ovih meseci, da malo se družimo na razdaljini, pod ovim uslovima i tako dalje, ali stvarno se izađe iz kuće da se malo resetuje glava i eto.
Dakle, nedostajale su ove manifestacije. Vrlo, vrlo, meni bar lično, a koliko vidim i svim mojim drugaricama mojim, znači, odmah smo se spakovale, organizovale i sve dogovorile. Tako da, eto, to je. Šta nam nudite danas na ovom drugom poredu Vintage Fest? Imam i vintage fazon, znači stare neke stvari od mojih tetaka, baka, keve i tako. I imam nešto što ja pravim od nakita, imam za kuce i mace ogrlice, ove ogrlice s mašnicama, priveske, tako. Stare stvari, razne, to je ono po kući kad ostane, više ne koristiš, onda je najbolje ovde da se donese da bez veze ne stoji. Dakle, imamo prstenje, minđuše, imamo razne ogrlice, velika sniženja. Ešrpice, ovo nisi videla nigde, ovo su ešrpice sa alkama, od viskoze, od pamuka, od svile. Ima srebrnih stvari, ima vintage, baš onako, poludragi kamen, u žici, običan rad i tako dalje, tako da ima od oniksa figurice, pepeljarice, svega. Kako ljudi reaguju danas kada vas vide, kada dođu ovde, da li se kupuje, kakva je prodaja? Super je prodaja, ja volim ovde da dođem, ljudi su nekako pozitivni, puno ljudi ima. I onda popričaš sa svakim, svako je naravno zainteresovan za svoju neku oblast, muškarci recimo, pošto imam puno olovaka koje sam starih donela, ja sam tehničko lice pa malo profesionalna deformacija, oni su mi recimo nakupovali puno ovih penkala, hemijski, to je sve nešto staro, ali je provereno i originalno, nisu ove... Nisu kopije. Kopije, jeste. Tako da, eto, svako dođe, i stariji, i mlađi. I ovako neke stvari za kuću, lepe. To su dono oniksa, te neke figurice. Za kraj da pozovemo sve gledalce da posećaju ovakve manifestacije, ali naravno uz poštovanje socijalne distance i naravno nošenje maske. Držimo socijalnu distancu. Imamo distancu. Ne, stvarno je sve, s te strane je sve odlično organizovano. Kao što vidite, sve su tezge odmaknute, ovaj red, onaj red i tako. Tako da s te strane smo mirni. Kako je posećeno do sada? Ok, super je, super je. Ovde uvek ima puno ljudi. Na Kaleniću, ljudi koji su nekad živjeli ovde po odu, odavde dolaze ovde uredno. Tako da ovde, ja volim mnogo Kalenac, tako da... Mi vam se zahvaljujemo što ste odvojili vreme za nas i za našu emisiju. Želimo srećan rad i lepu prodaju. Hvala takođe i ništa, vidimo se, nadam se, uskoro negde. Negde i opet. Nadam se da ste uživali u današnjoj epizodi. Sutra se vidimo na nekoj drugoj pijaci uz neki novi smuti ili obrok. A do tada ostanite uz Agro TV. I još jednom da podsjetimo da se 26. i 27. održava Boom Market na Palilulskoj pijaci. Prijatno!